8,5 miliona dinara izdvojeno je agrarnim budžetom opštine Prijepolje za nabavku kvalitetne priplodne jagnjadi. Prema broju podnetih zahteva biće utrošeno 3 miliona 819 hiljada dinara, jer se na konkurs javilo 18 poljoprivrednih proizvođača. Kako je komisija već odradila deo posla, utvrđeno je da će svi oni i dobiti pravo na subvenciju. Obzirom da je u budžetu ostalo više od 50% sredstava predviđeni za ovu namenu, naš plan je da vrlo brzo, pogotovo iz razloga što se naknadno javljaju ljudi i interesuju se za taj javni poziv, znači namera nam je da taj javni poziv negde najverovatnije u septembru mesecu ponovimo. Mnogo veće interesovanje zabeleženo je kod subvencije za nabavku mašina i opreme, gde je primljeno 143 zahteva. 6 miliona i 200 hiljada dinara su sredstva opredeljena za subvencije po ovoj meri, a komisija će ovih dana početi sa obradom zahteva. Na osnovu nekih dosadašnjih iskustava smatramo da će tih 6 miliona i 200 hiljada biti dovoljno da svi oni koji ispunjavaju opšte uslove konkursa ostvare svoje pravo. Čak šta više, ukoliko i ne bude dovoljno tih 6 miliona i 200, mi smo svesni da to neće, iako pređe tu cifru, da to neće biti mnogo preko toga. I ovdje uopšte smo raspoloženi da praktično, ako se radi tu od 5-6 ljudi, da ne odbijemo ni njih, već imamo jedno raspoloženje, znači da svi oni koji su podneli taj zahtev da ostvare svoje pravo na subvenciju. Nema posebnih pravila kada je u pitanju mehanizacija za koju se konkuriše, a jednako interesovanje vlada kako za nabavku veće mehanizacije poput motokultivatora i kosačice, tako i za onu sitniju poput prskalica. Nabavku mašina i opreme opština subvencioniše sa 65% bez PDV-a, dok je za nabavku kvalitetnih priplodnih grla subvencija veća i iznosi 80% bez PDV-a.